Ovo je Milivića dogodilo se upravo ono što ste najavljivali. Mladost protiv jedne jake, zrele ekipe, ali naša ekipa držala je kontinuitet od samog početka, držala vođstvo i povećavala ga stalno. 30-19. Evo vaš komentar da čujemo. Pa jeste i ekipa Svrljiga, pre svega bi čestitao ekipi Svrljiga na borbenosti, s obzirom da su došli u skraćenom sastavu, da su bukvalno samo jednu postavu. Međutim, verovao sam ovoj momci da možemo da dobijemo utakmicu. Sad sticajem okolnosti što su bili samo jedna postava, to nam je samo lakšao zadatak da ta razlika bude tako velika i visoka. Bez obzira na to, očekivao sam pobedu, ali ne ovako visoku pobedu. Vi ste govorili, mladost protiv, kažem, iskustva, brzina, to se dogodilo. U kontrama naši igrači su uspevali da postignu pogotke. Slažem se s nama, to je bio cilj, to smo radili na zadnjih par treninga, smo znali da je ekipa Svrljiga iskusna, samim tim je dosta spori u odnosu naše mlade momke. Međutim, nije to funkcionisalo u prvom poluvremenu kako valja, dok je u drugom poluvremenu krenulo kako valja. Verovatno su i momci Svrljiga izgubili snagu tako da je to dobilo na... Očigledno da u ovoj našoj ekipi ima materijala, to se mora priznati. Pokazali su i mladi igrači tehniku, brze kontre, veoma vešto. A dobro, ne bi ja sad toliko veličao igru našeg tima. Jesu mladi momci, pred njima je velika obaveza i veliki rad da bi opet dostigli neki nivo. Ide na bolje, mnogo je bolje odnosno na prošlu godinu kad smo gubili u kvalitetu sa po 10 razlika, ide to polako, ali još mnogo rada pred njima. Nije ovo neka igra da bi mogli da se tu mi sad uljuljkamo kao da smo postali neka dobra ekipa. Puno je rada da bi se stvorila jedna kvalitetna ekipa za takvi sastav.